Nisko samopoštovanje utiče na lepotu. Hajde da malo poradimo iznutra, ne samo spolja. Pričali smo kako se neguju i Francuskinje i Italijanke i kako se Srpkinje neguju, ali najbitnije je da imamo samopoštovanje i samouverenje. Samopoštovanje se menja tokom čitavog života ili radom na sebi. Ukoliko neka osoba misli šta će drugi ljudi reći o njemu, znajte da se to može promeniti na bolje, naravno radom na sebi. Samo da napomenem, samopoštovanje je nejasan pojam i svako odlučuje kako će živeti. Vredi naučiti koje su to navike koje pokazuju nisko samopoštovanje da bismo ih prepoznali. Teško im je napraviti izbor, a dame koje su lepe, uvek lepo znaju da naprave izbor. Kažu da stav štiti lepotu, oklop lepoti. Osoba sa niskim samopoštovanjem ima tendenciju da redovno menja mišljenje, pogotovo kada ode u restoran, koje će piće naručiti, pa vraća jela više puta, pa doziva konobara. Te možete primetiti takve osobe u restoranu koje su neodlučne, a zapravo one imaju nisko samopoštovanje. Tvrde psiholozi sa kojima se savjetujem tokom pripremanja za ovu emisiju. Ali nije čudo što japanski biznismeni odvode svog sagovornika prvo na ručak da vide kako će da se ponaša. I to nije slučajno. I što je najvažnije, napraviti izbor je uvek teško i morate dobro razmisliti o svemu. Ako osoba dugo spava ili pritom ne spava dovoljno, to znači da je već polako upala u depresiju i da pati od nesklonosti prema samom sebi. Kada osoba nije sigurna u svoje sposobnosti, kažu da se stalno takmiči sa drugima. Stalno rivalstvo. Da, takmičenja postoje i ona zdrava, ali ako osoba stalno se upoređuje sa drugim ljudima i govori vidi kako on, vidi kako ovaj, to znači da osoba nije sigurna u svoje ciljeve, želje i mogućnosti. Razlog neprestanog upoređivanja sa drugima, vidi kako ovaj, vidi kako onaj, je nesigurnost u sopstvene želje, ciljeve i mogućnosti. Ostanite smireni i radite na sebi. Nesigurnost utiče na lepotu. Jaki ljudi se nikada ne takmiče sa drugim ljudima. Oni se takmiče sa samim sobom. Oni savršeno razumeju da je lakše gledati svoja posla ili narodski rečeno gledati svoje dvorište, ne obraćajući pažnju na druge. Time ćete hodati lakše, smejaćete se spontanije, nećete imati grčeve na licu, a harizma će vam biti na vrhuncu. Okrenite stvari u svoju lepotu. Da li ljudi sa niskim samopoštovanjem često borave na telefonu? Psiholozi, kaže vam, sa kojima sarađujem za ovu emisiju, tvrde da jeste tako, da su neprestano sa telefonom u ruci. Ja se iskreno ne bih složila, zato što svi naši poslovi iziskuju od 7 do 10 sati boravka na telefonu, jer je takva tehnologija i nova era. Ali psiholozi kažu da kada se osobe sa niskim samopoštovanjem nađu u većem društvu, obično će buljiti u telefon
i obično njihovo telo je zgrčeno, sklupčano, pogled im je ošamućen, zamućen i da li je to lepo? Pa odložite telefon makar u nekom društvu bar na jedan ili dva sata. Kada osoba nije sigurna u svoje sposobnosti, ona ima utisak da ništa ne može završiti. Te je potrebno samog sebe osokoliti sa jednom rečenicom. Ja to mogu. I vidite kako se osmeh odmah crta na licu. Osobe sa niskim samopoštovanjem uopšte ne tolerišu kritiku niti bilo kakvu zamerku. Ako im, na primjer, kažete u teretani da ne rade neku vežbu kako treba, verovatno sledeći put neće doći u istu teretanu. Psiholozi kažu da obično osobe koje pate od niskog samopoštovanja zauzimaju poslednji red kako u pozorištu, tako u bioskopu, u autobusu, mada ja se ne bih složila opet sa tim zato što svako može da živi kako želi, ali takve su definicije. I oni tvrde, psiholozi, da osobe sa niskim samopoštovanjem neće želeti da ih drugi ljudi vide, primete ili da budu socijalizovani u masi. Pozitivna i sigurna žena je lepša žena. Pozitivna i sigurna žena je lepša žena. Strah od izlaska iz kuće da prethodno nije našminkana je zaista zabrinjavajuće. Tako je, svi volimo da izgledamo prelepo u javnosti. Ali ne moramo baš uvek. Budite samopouzdani i nasmejani. Kažite ne, bit ćete lepše. Zamislite samo kako biste popravili svoj život kada ne biste obraćali pažnju na to šta drugi ljudi misle ili govore o vama. Ne samo da bi ljudi počeli da poštuju vas i vaše granice, već biste imali osjećaj sopstvene vrednosti. Kako da izgradite samopoštovanje? Kroz samopouzdanje i zbacite okov nesigurnosti da biste bili lepši. Kako da povećate veru u sebe, ojačate snagu i popravite ponašanje u mnogim životnim snagama? Nije važno koliko sporo ideš sve dok se ne zaustaviš, rekao je Kung Fu. Samopouzdanje je stav o sopstvenim veštinama i šta god znate da radite na ovom svetu, dobro je. Otkrivajte lepotu i u jednostavnim stvarima. Svaki dan zapazite bar jednu lepu stvar. Evo, ja imam lepe kamermane, lepe direktorke, lepu scenografiju, lepu špicu i povećava mi se doza radosti. Probajte! Grešite ako mislite da samopouzdani ljudi nisu uplašeni i da nemaju strah. Imaju ga, ali se oni suočavaju sa njim. Kažu mu, dobar dan strahu i doviđenja strahu. A za svaku negativnu misao o sebi pronađite dvostruko pozitivno. I pišite mi pod hashtagom o lepoti kako spolja tako i iznutra. Kako ste preformulisali jednu negativnu misao u dve pozitivne. A mi ćemo sve to pregledati. Često žene sa niskim samopouzdanjem koriste sledeću leksiku. To neće moći. To nije uspelo. To neće uopšte uspeti. To se neće ostvariti. A pre, a možda je pre bilo bolje. A možda neće ni biti bolje. Da li vidite da sam se već snuždila? Jingle!
od reči koje počinju sa ne, prihvatam samo nebo, Nevena, molim, izvinite, moram da idem, zovu me. A vi me pratite i u sledećem serijalu o lepoti kako spolja, tako iznutra. Vidimo se, ostanite uz televiziju Studija B.